Sa prvim prolećnim danima svi smo sebe već zamislili u kupaćim kostimima na nekoj dalekoj plaži okupanoj talasima. To su učinile i atraktivna slikarka Biljana Cincarević, glumica Ana Maljević i slovenačka TV voditeljka Lucija Gubenšak. Merkajući nove modele kupaćih kostima i donjeg veša u novoj listinoj radnji, one su nam priznale da izboru donjeg veša uvek pridaju puno pažnje, pogotovo kada se upuštaju u igru zavođenja. Ako već trebam da nekako vežu zavedem muškarca, to je u svakom slučaju nešto što, u čemu se ja dobro osjećam. Ako se ja dobro osjećam, taj veš ću da nosim dobro i samim tim to će izgledati onako samouvereno, autentično, seksi i sve onako kako treba. Sigurno i tada onda odaberem nešto posebno, ali prvenstveno mi je da se u tome dobro osjećam, jer stvarno nema nikakve svrhe ako da nešto lepo izgleda ako se ti dobro ne osjećaš. I kad idem na date, da kažem, ja biram veš u odnosu na garderobu koju oblačem i više mi je to deo mog outfita, da se sa sobom osjećam dobro. Uglavnom volim crni veš, crveni, beli i izuzetne prilike su kada nosim neku šareniju odiću. Da li su naše sagovornice uvek stidljive ili samo pred okom kamere, ne znamo, tek one kažu da kada je veš u pitanju ne eksperimentišu previše. Haltere ne znam kako, ne znam zašto, to baš nikad nisam ono ni probala, ali da, čipku da ponekad, ali volim i push-up i te stvari, saten, svilicu i te stvari. Nije da ne volim, ali jednostavno retko sam u prilikama kada baš poželim to da obučem. Izuzetno, baš su retke prilike.